Nas dvojicu majka ima, podjednako sve nas voli. Gde si, vrate? Kakav stik, vrate. Redovno sam, pogotovo kad malo... A sad ne piješ. Stoji za šango, delično pijan, brze će pomalo. I onda sam tražio od bubnjara, daj to. Pogledaju moje oči, a završavali naravno sa otvori mi svoja vrata. Tako je išlo. No međutim, setim se ja, pošto sam pametan. Zreli su mi kao muškarac. Ove noći krenuo bih pešice, pa pravo do moje grešnice. E sad zavisi ako živi daleko, da. Boga mi ima da se našetaš. Nema veze, prtiću ja. Rekli su mi nemoj sa njom, grešna je. A on kaže, ali moje srce reklo neka je. Ove noći krenuo bih pešice, pa pravo do moje grešnice. Najužio sam se. Pazi, ako je komšinica, isplati se. Za ljubav se isplati, za mene. Jače reči od ljubavi nema na svetu i niti će biti. Ja doživljavam to. Znači ono što se meni, kad ja kažem ljubavi moj život, ja mislim da tu ima puno ljudi koji to voli, koji to kaže. Najbolje ti želim. Slušaj, nije što si moj, nego si najbolji. Hvala ti, brate moj, također.